Na godišnjem koncertu folklorni ansambl Klasje izveo je 7 koreografija, uglavnom onih kojima od zaborava čuvaju tradicionalne običaje Slovaka. To je za ove 23 godine i bio najveći izazov za koreografa Zlatka Rumana. Sve koreografije imaju svoju neku priču, a običaji su tako koncipirani prosto u koreografiji da imaju neku pozorišnu ili dramatursku notu i prosto teže je nekako te običaje napraviti. Dosta ima tu i glume, dosta ima tu uklapanja i režijskih i glumačkih delova. Tako da je ipak običaji su mnogo teži. Šta dalje? Šta u sljedećoj godini, možda do te 25. Do te 25. neke jubilarne godine i mojih 50 godina života. Pa nekako voleo bi da sastavim i neke običaje u neku priču, prosto imamo već to za sobom i hteo bi da napravim tako neku folklornu priču na jednu temu. I na ovom koncertu najviše aplauza pokupila je nova koreografija svadbenih običaja. U dvočasovnom programu nastupilo je 9 odličnih pevača, među kojima je bio i operski pevač Boris Babik, koji je ponikao iz ovog ansambla. Bila je to i generalna proba za Natašu Ćirković i Igora Uhelija, predstavnike ovoga društva na Pokrajinskom festivalu slovačkih narodnih pesama, koji će se uskoro održati u Pivnici. Nemam nekih naročitih očekivanja, pošto ću biti prvi put tamo i važno je učestvovati, što kažu, pa vidjet ćemo šta će biti. S kim se spremaš, kako teku pripreme? Pa sa Vladislavom Forgač se spremam, mislim već nekih, hajde kažem, mjesec i po dana se spremamo, tamo će me sprovoditi njihov orkestar, pa vidjet ćemo šta ćemo učiniti. Godišnji koncert je bio prilika da se za dugogodišnji rad, a ujedno i rastanak sa folklorom, plaketom nagradi 5 igrača: Vladimir Lepšanović, Igor Đurica, Jaroslav Topoljski, Marko Šeprag i Silvija Zolnaj. Irena Babik, dugogodišnja članica Klasja, nagrađena je kao autorka amblema Klasja.